principijelnom radiju i o spektrum servisu, nešto što je najsavremenije u tržišnim komunikacijama, znači neka uvoda, da tako kažem, objašnjenja, da bi prosto shvatili o čemu se tu radi. Ove prilike sadržaj malo na početku motivaciji, problematiku, o softverski definisanom radiju nekoliko reći kao nečeme što je preduslov za kognitivni radio, o spektru sensingu kao jednoj od najbitnijih tehnologija, odnosno tehnika. Kognitivnom radiju, na kraju nešto o malo standardizaciji, o nekim projektima koji postoje u svijetu iz ove problematike kod nas. Sve je nekako brzo od ove čuvene sinonove formule, jer je cilj uopšte da povećamo kapacitet prenosa, znači broj bita po sekundi kroz neki kanal. To je ta formula i prosto se došlo do ideje da se gleda kako da se to poveća. Jedna od ideja je da se poveća broj kanala kroz koji se prenosi ista informacija, to je rezultiralo u takozvanim MIMO sistemima, znači multiple input, multiple output sistemi. Zatim, eventualno da se poveća snaga, to je dalo kao rezultat kooperativne sisteme. Ja neću o te dva sistema govoriti, koji je bio prošle godine nešto o tome pričao, a onda je preostalo da se nešto radi i sa propusnim opsegom. Ne da se on poveća, nego da se efikasnije koristi. Za razliku kako se to radi danas ili u većini sistema, gde se on fiksira u ovim sistemima sa kognitivnim radijom, imamo dinamički pristup spektru i imamo značajno efikasnije korišćenje spektra. Znači, imamo zahteve za bežičnim komunikacijama sve više i više. Postoji fiksna raspodela frekvencijskog opsega koji se mnogo neefikasno koristi i prosto se došlo na ideju da se pronađu neke tehnologije kako bi se to efikasno koristilo. Šta to znači da se neefikasno koristi? Pa praktično sve je zakupljeno, a kad pogledate u frekvenciji u jednom trenutku, da tako kažem, samo ovaj zeleni prostor se trenutno ne koristi. Kad pogledate u vremenu, jako malo se u jednom trenutku frekvencijskog spektra koristi. Merenja su pokazala da skoro 70% dodeljenog spektra se u jednom trenutku ne koristi. Dobro bi bilo pronaći mehanizme kako da se to koristi, a da vi oni koji su platili, koji su licencirani, ne smetate. Ideje i rešenje je u kognitivnom radiju, u nekom pametnijem radiju koji će dinamički pristupati ovom spektru i takozvanom frekvencijskom agilnosti pokušati da popuni ove sve prostore koji mu stoje na raspolaganju. Evo, to su te spektralne rupe, ovo je rezultat merenja spektralne rupe, znači to je onaj prostor gde nemate prenosa. Pogledajte ovde, na primjer, svega 0,25% se koristi od 3 do 4 GHz. Možda je najveća dole od 0 do 1 GHz. Znači, veliki prostor, da tako kažem, u spektru se u nekom posmatranom trenutku i na nekoj posmatranoj lokaciji ne koristi. Spektar je inače, znači, sada raspodeljen, znači, licenciranim korisnicima. To je jako skup komunikacioni resurs. Naprimjer, nedavno Federalna komisija za komunikaciju u Americi je opsegu 700 MHz prodala za 20 milijardi dolara, svega 700 MHz. I umjesto onda da taj tako skup komunikacioni resurs koristimo ovako fiksirano, trebalo bi nekako kao ona mađarska kockica da se to sve menja u vremenu, po frekvenciji, znači gdje god ima neki neki slobodan, da kaže, spektar, da se na neki način nekome dobijali da ga koriste. Ali ne smijete nikada ugroziti primarno korisnika, onoga koji je licenciran, onaj koji je platio za taj spektar. Pojam kognitivnog radija prvi uveo Josef Mitola,
On je, da tako kažem, onaj rodonačelnik i ideje softverski definisanog radija. To je radio koji je pretežno softverski definisan i koji može da ažurira svoje parametre na bazi softvera, znači u realnom vremenu. Postoji samo jedna hardverska platforma i na bazi softvera vi možete stalno da adaptirate parametre prenosa. Ako tom softverskom radiju dodate inteligenciju, vi ćete praktično dobiti kognitivni radiju. Kako je dodati, nije baš tako jednostavno. Šta je znači softverski definisani radio? Znači, to je radio kod koga su softverski definisane neke ili sve funkcije na fizičkom nivou. On podrazumijeva rekonfigurabilnost na konceptu jedne platforme. Znači, imate samo jedan hardware, a onda on vam omogućuje da se adaptirate u realnom vremenu na promjene u okruženju. Šta to znači adaptirati se? Promijeniti modulaciju, promijeniti frekvenciju, promijeniti kodiranje, promijeniti ne znam, bilo koji parametar prenosa tako da postignete maksimalne performanse. Ako mu još dodate inteligenciju, vi ćete dobiti kognitivni radio. Kako to? Samo učeći, sveznajući, spoznajući. Znači, prosto mi smo usvojili taj termin kognitivni, znači koji sada egzistira kod nas, prosto kao termin koji je opšte prihvaćen. Znači, dodate inteligenciju, učenje i opažanje. Šta je opažanje? To je taj sensing. Znači, trebate nekako osjetiti spektar da vidite kada je on slobodan i da ga onda koristite. Šta je cilj? Da dobijete neki univerzalni, bežični uređaj koji može, kaže, neprimjetno da upravlja opsegom frekvencija i svim ostalim parametrama prenosa, modulacijalnim tehnikama, tehnikama kodiranja itd. Znači, da niko ne osjeti, znači, u toku komunikacije da vi menjate neki od tih parametara, da menjate frekvenciju, da menjate modulacijalnu tehniku, znači, prosto imate neprekinutu komunikaciju, znači, kad koristite ovakvu tehniku prenosa. Ovo je taj krug koji pokreće jedno drugo. Znači, u stvari, deregulacija korištenja spektra vam omogućava da vi definišete softverski definisani radio, njemu dodajete inteligenciju, idete u kognitivni radio, a sam kognitivni radio u svojoj suštini ima deregulaciju spektra. Znači, to je jedan krug koji, da tako kažem, već sad je pokrenut i, da kažem, jako se razvija i puno je projekata iz te oblasti. Ne vidimo šta je to kognitivni radio malo preciznije. Znači, to je bežični komunikacioni sistem koji je svestan svog okruženja, radi okruženja. I svi promjena koji postoje u tom okruženju i sposoba da u skladu sa tim promjenama on adaptira svoje parametre. Znači, on ima tu kognitivnu sposobnost da osjeti spektar koji se trenutno ne koristi, znači u nekom vremenskom trenutku ili na nekoj određenoj lokaciji, a onda da izvrši rekonfiguraciju svojih parametara i omogući komunikaciju u cilju postizanja optimalne performanse prenosa. Nije lako osjetiti spektrum. Taj spektrum senzis je vrlo komplikovan. I to je najveći problem možda u kognitivnom radiju, da vi detektujete te takozvane spektralne rupe, prazan prostor u spektru, i da ga koristite, ali da nikada ne smijete da ugrozite primarnog korisnika da mu napravite interferenciju. Znači, ako se on pojavi, vi morate pobjeći sa te, da tako kažem, kanala, sa te frekvencije i omogućiti primarnom korisniku da radi bez interferencije. Rekao sam već da je Mitola to prvi definisao, već 1999. godine, nešto jednostavniju definiciju uveo je Hajki, opet jedno veliko ime u bežičnim komunikacijama. I ovdje je njegova definicija, o kojoj sam već govorio, znači sposobnost da se opaža spektar i da se onda adaptirate tim promjenama u spektru i da podesite sve parametre prenosa u skladu sa tom novonastalom situacijom. Morate uvijek obezbediti pouzdanu komunikaciju, da efikasno koristite spektar, a da nikada ne ugrozite interferencijom primarnog korisnika.
Ovo su neki elementi kognitivnog radija, znači tu je upravljanje spektrom, mobilnost spektra, deljenje spektra. U okviru upravljanja spektrom najvažniji je funkcija spektrum sensing, opažanje spektra, spektralna analiza i odlučivanje o spektru, a u okviru spektrum senzinga imate različite, da kažem, tehnologije ili tehnike detekcije signala. Važno je vi da detektujete da li je na nekom kanalu prisutan signal ili ne. Tu postoji korporativna detekcija, postoji lokalna detekcija. U okviru lokalne detekcije, znači, najbitnije je, na primjer, detektovati predajanje. I isto tako u okviru korporativne detekcije. I ovo su tri, da kažem, tehnike detekcije predajnika. Detekcija predajnika, to je primarnog korisnika, je primarna zadaća. Ja ću vam nešto kasnije malo detaljnije reći o svemu ovome i o ovim gore funkcijama upravljanja spektrom i ovim spektrum senzorima. Znači, fiksna dodela frekvencija. Da imate rupe u spektru, ali se ne koriste, znači prazne prostore, je neefikasno. I vi morate, da kažem, ili to je ideja kognitivnog radija, da dinamičkim dodelom toga spektra na bazi detekcije tih spektralnih rupa, vi značajno povećate efikasnost korišćenja spektra. Vidjet ćemo kako se to radi. Što znači oportunistički koristiti spektra? To znači na neki podesan način, znači, nekako se snaći pa iskoristiti nešto što u tom trenutku neko drugi ne koristi, mada da je on već platio. Znači, primarni korisnik je platio to korišćenje. I on ne mora da bude uopšte svestan postojanja ovih kognitivnih korisnika, tih sekundarnih korisnika. Znači, jer oni ne smiju njega da ulaze. Znači, to je tehnološki jako teško postići i vidjet ćemo na čemu se danas, da kažem, bavi istraživanje iz ove oblasti. Ovo su zahtevi kognitivnog radija. Kognitivan, to je sekundarni učesnik. Znači, to je onaj koji koristi, da kažem, te prazne prostore u spektru, a koje su praktično zakupili licencirani korisnici ili primarni korisnici. Vi morate da imate koegzistenciju sa tim postojećim sistemima. Oni koji su nasleđeni, oni koji su zakupili spektar. Morate koristiti njihove spektralne resurse, jer oni su ih zakupili, ali ne smete da ih napravite interferenciju. Ovo su osobine. Vi, znači, morate imati sposobnost da opažate spektar. Pitajte. Zašto ti koji su zakupili taj tu neku element, zašto oni ne bi implementirali kognitivni radio i sami su koristili maksimalno svoju tu frekvenciju koju su zakupili? Oni koriste koliko god hoće. Ali praktično puno je vremena i na puno lokacija da je to nekorišćeno. Znači, oni nisu ovim ograničeni, niti oni uopšte su svesni sekundarne korisnika. Njih oni ne interesuju. Ali vi kognitivno radu dajete šansu nekome, ako je tehnološki sposoban, da koristi što je nešto trenutno nekorišćeno, ali nikada ne smije ugroziti onoga čije je to. Znači, ovo je najteža funkcija, takozvani senzing spektra, opažanje spektra, detekcija da li se nešto ne koristi. Može se u jednom trenutku da ne koristi, u sledećem da se koristi, ali da se nađe negdje drugi slobodan prostor. I vi morate se stalno adaptirati i tražiti taj slobodan prostor. Ne samo da idete i da menjate frekvenciju, nego morate i tehniku prenosa nekada menjate. Imate adaptivnu tehniku prenosa. Znači, ovaj kognitivni radio rešava ovaj problem u realnom vremenu? Sve u realnom vremenu. I rekao sam, mora biti neprimetna za korisnika i sekundarnog ta promjena. Znači, on ima takozvanu bezšavnu komunikaciju, bez prekinutu komunikaciju. Hajde vidimo pojmove. Već smo ih spominjali, primarni korisnik, to je onaj što je licencira.
on ima ekskluzivno pravo na korišćenje spektra jer ga je platio. I on ovo uopšte ne mora da zna za sekundarni korisnik. Sekundarni korisnik, to je kognitivni korisnik. To su sinonimi. On je nelicenciran. Ali na bazi kognitivnog radija, on treba da opaža spektar i da koristi resurse koje je zakupio primarni korisnik, ali nikada da ga ugrozi. On ima niži prioritet. Najviši prioritet ima primarni korisnik i on ne smije biti ugrožen. Spektralne rupe, to su kanali ili frekvencijski opsezi koji su dodeljeni primarnom korisniku. Oni su plaćeni, oni su dodeljeni. Ali ko je u nekom vremenskom trenutku ili na nekoj vremenskoj lokaciji ne koristi primarni korisnik. I vi pokušavate da ostvarite komunikaciju tih spektralnih rupama. Vidite, oni se menjaju u vremenu i u prostoru. Evo kako. Imate, na primjer, TV kanal. U jednom trenutku ovaj kanal radi, ovaj kanal radi, ovaj ovde, u nekom drugom, neki drugi kanal. U ovom trenutku su ovo prazni prostor. Ako bi imali kognitivnog učesnika koji bi imao ovakvu tehnologiju prenosa, on bi ovde upao u ove kanale i on bi napravio interferenciju. Međutim, ako je on kognitivan i on zna da opaža spektar, on će u ovom trenutku uočiti ovo ovde prazno i napravit će ovakva, da kažem, tehniku prenosa. Adaptivno. I on će se ubaciti tu. U sljedećem trenutku on menja svoju tehniku prenosa, ubaciva se u drugi slobodan prostor koji mu ima na raspolaganju i na prijemu kad vi gledate, nema interferencije, jedna drugom ne smeta. Nije to lako, kaže, vrlo je složeno raditi i sa tim je puno istraživačkih projekata sada u svijetu. Šta to znači? Vi morate, ovo je trenutna situacija u spektru. Vi morate ovo da opazite, da? Pa, ok. Čekajte, ako oni imamo te sekundarne korisnike, prvo, kako se zna koji su sekundarni korisnik smete koristiti te rupe, a i kao drugo, kako zna oni koji prima te signale od tog sekundarnog korisnika, kako zna gde se on sad pomerio na signalu? Kako može da zna? Jedan i drugi je kognitivan. Znači, oni tačno znaju, znači imaju isti mehanizam podešavanja. Znači, i onaj ko prima, svaki je primao predajnik. Znači, i on zna ili, znači, vidit ćemo kasnije, u nekom korporativnom, da kažem, spektru senzini, postoji takozvani fusion center, koji ovu informaciju prikupi. I on je, on dinamički onda dodeli konstatuje šta je prazno i tu informaciju pošalje kognitivnim učesnicima. I onda oni znaju, znači, dobijaju od njega informaciju gde, na kojim frekvencijama se vrši prenos i kojom tehnikom se vrši prenos. Znači, to je sad mnogo složenije, ja pokušavam da vam pojednostavim što je moguće više. Znači, oni mogu biti upravljani sa jednog mesta, a mogu kognitivne funkcije biti ugrađene u svaki terminal. I to omogućuje taj softversko definisani radio sa ugrađenom inteligencijom. Znači, danas je signal procesing vrlo jak i to sve može da radi u realnom vremenu. Znači, ovo, svaki kognitivni učesnik ovo mora da konstatuje ovu situaciju i on kaže, ja prenosim sada u spektralnim rupama. Ali, gledajte, ako se tu pojavi, on može da beži u drugi slobodan prostor. I ne samo da beži, on ovde će, možda ovde može sa većom snagom, znači on će se adaptirati trenutnoj situaciji u spektru. Znači, to znanje, ta inteligencija mora biti ugrađena na neki način. I da vi, što ste vi pitali, da to svaki tačno zna i situacije u spektru, da li će prenositi ovde, s kojom će snagom prenositi, kojom tehnikom prenositi. Znači, to se, ta inteligencija se ugrađuje, da kažem, u kognitivni rad. Znači, u okviru upravljanja spektrom, najvažnija je funkcija spektrum senzinga. Tu imamo još sastavne delove, analizu i odlučivanje o spektru, ovdje imamo deljenje spektra i mobilnost spektra.
ja neću detaljno ulaziti u to, samo da vam kažem da je spektrum u sensing u stvari detekcija praznih prostora u spektru, ti takozvani spektralni rupa i još možda neki parametara prenosa. U analizi spektra vi morate tačno da kvantifikujete, jer ima više spektralnih rupa, koja je najpogodnija. I to će svi na isti način da, da zaključe u toku te analize, a onda u toku odlučivanja izabrati onu spektralnu rupu koja je najpogodnija za ostvarivanje maksimalne performanse prenosa. Ovde je odlučivanje, a ovde je ta karakterizacija, da tako kažem, ti svi slobodni prostora. Sve su to elementi ovog spektrum settinga. Mobilnost je da se vi pomjerate, znači, ako vam se pojavi kognitivni korisnik na nekom kanalu, vi morate pobjeći na neki drugi slobodan prostor, ali komunikacija ne sme biti prekinuta, što sam malo prije rekao. Na, znači, kognitivni učesnik mora imati kvalitetnu komunikaciju. Znači, ne sve imati prekidu komunikaciju. U okviru deljenja spektra vi praktično na neki način morate, što bi se reklo po znacima navoda, fair da raspodeljujete taj spektar. Ja ću vam poslije govoriti o toj vertikalnoj raspodeli i o horizontalnoj raspodeli, šta ona podrazumijeva. Ovo je taj ciklus, da tako kažem, učenja, senzinga spektra i podešavanja parametara prenosa. Sve se to, da tako kažem, samo to učenje je sticanje te inteligencije, možda najsloženiji proces u svemu. Ali pravila učenja moraju biti određena. I na taj način vi ćete imati jednoznačno odlučivanje svakog od kognitivnih učesnika, gde da se podesi, na koju tehniku prenosa, na koji kanal. Ovo je čuveni takozvani kognitivni ciklus. On ima mnogo, u Mitolinoj interpretaciji, on ima puno više elemenata. Ovo je Haikinova takozvana interpretacija kognitivnog ciklusa od tri ključna elementa. Spektrum senzinga, to je ono gde detektujemo prazne prostore, spektralne rupe, analizu spektra gde ih kvantifikujemo, svaku od spektralnih rupa, kakva, koja je bolja, koja lošija, gde je viša interferencija, gde je manja itd. I na kraju odlučite šta da koristite i imate adaptaciju tehnika prenosa u toku tog kognitivnog ciklusa. Znači, vi uvek morate svoje radno okruženje na neki način da osjećate, da ga merite i da izlučite, izlačite informacije iz toga. Tu je, naravno, puno problema. Znači, postoje tri načina dinamičke dodjele spektra. Imate ekskluzivan pristup spektru. Znači, prosto, samo jedan sistem ima pravo pristupa spektru. To je u fiksnoj raspodeli, nešto u dinamičkoj raspodeli se to samo malo, da kažem, napravi fleksibilnije. Ali ono što je tipično za dinamički pristup spektru, to je takozvani model otvorenog deljenja spektra ili horizontalno deljenje. Znači, je svi korisnici, svi, nema primarni i sekundarni, ima isti regulatorni status. To je neki ideal. Ali nije to lako tu, da tako kažem, izbjeći interferenciju. On može u principu biti bez koordinacije i sa koordinacijom. Ako je bez koordinacije, a nema šanse da se izbjegne interferencija. Jer svi onda gledaju da upadnu i da, što se kaže, otimaju spektar kako kome padne na pamet. Ako ima koordinacija, ima šansa neka da se i tu reguliše interferencija između različitih korisnika žleta. Ono što je trenutno praktično i što se već postižu rezultati, to je model hijerarhijskog pristupa ili vertikalna podjela spektra, gde primarni i sekundarni korisnici nemaju isti regulatorni status. Primarni ima najveći prioritet i sekundarni korisnik samo može oportunistički da koristi spektar koji je zakupio i na koji je licenciran primarni korisnik. Znači, već sam kazao šta je to oportunistički. Znači, onda kad ga on ne koristi, sme ga koristiti i nikada ne smije da napravi interferenciju primarnog korisnika. Kaže. Da li sekundarni korisnik koji plaća nešto upadne? To je stvar politike regulatorne. Znači,
Naravno, svak će iskoristiti da uzmi od njih nešto padne. Mada, ja kažem, sadašnji, sada je to u razvoju. Sadašnje licenciranje platio punu cenu. Ona je jako velika. I sada imate vi ovo ISM, znači ovaj nelicencirani opseg. I tu se već, da tako kažem, neka, neki elementi kognitivnog radija koriste. Jer je on je nelicencira, on nije plaćen, svi ga mogu da koriste. Znači, vi to već imate, da tako kažem. Ali, ako bi kognitivni radio uzeo u punom smislu svoje reči, da kažem, maha, a to se očekuje, onda siguran sam da politika regulatorna će uzeti nešto para. Ne, sigurno kao primarni. Jer primarni ne smije ga nikad on ugroziti. Znači, prvo, on je tehnološki je mnogo jednostavnije. Taj radio ne mora da ima ove kognitivne sposobnosti. I zato će morati platiti veliku cenu, ovi možda značajno manju cenu. Koje se srpe ovo mogu koristiti? Ma sve, ja ću vam poslije kazati, već imamo mi elemente kognitivnog radija. Znači, vojna primjena je vrlo značajna. Imate sada ove wireless regionalne mreže koje egzistiraju sa frekvencijskim kanalima. Znači, to već, da tako kažem, neki elementi, ali možda ne ovako, da kažem, kognitivnost u punom smislu reči, ali elemente kognitivnosti vi već, da kažem, imate u praksi. Ali generalno, nema slobodno spektra. A svi hoće i brže, multimedija. Šta znači brže? Automatski mu treba širi spektar, da tako kaže. Znači, puno je zahteva za time i prostora nema. Ja sam vam rekao gdje su prostori. U mimo sistemima, u kooperativnom i ostalo je ovaj kognitivni pristup. Ne možete vi ni u mimo sistemima, jer rad sa, ne znam, 64 antene ili 128 antena, vi ne možete prvo u svom terminalu da imate toliko antena, vi možete na baznoj stanici, to je već, da kažem, realizabilno, ali u glavi dve antene, tri antene možete imati u ovim ručnim terminalima. To znači da i tu nemate, ne možete ići beskonačno povećanje kapaciteta. Znači, nekako se nameće da jedini prostor je u tom spektru. Znači, nekako se mora efikasnije koristiti. Samo, kažete. Što tiče te boje, pravi stvarno, čovjek koji je platio za taj spektar, ja, mislim, može onda kaže, ja vam zabranjam da vi koristite te prazne. Mislim, to je kao da smo po nekom odvorište. Ne, zabrani, zato što on ima primarno, on ga primarno koristi, njega niko ne ugrožava. Znači, niko njega ne sme interferencijom ugrožiti. Ja ću vam sad kazati neke varijante koje postoje u ovom vertikalnom pristupu spektru. Imaju neke kognitivne, da tako kažem, varijante gde može sekundarni korisnik da napravi interferenciju, može da napravi, ali ako je napravi vertikalni, ovaj primarni korisnik kaže zaćuti i to je izričita naredba, on mora da prekine komunikaciju. To je sad stvar regulatorne politike. Sad ću vam reći nešto o tim varijantama, kakve postoje. Ovdje su te varijante date. Postoji market, to je čista trgovina spektrom. Primarni korisnik u jednom trenutku kaže, pa ja ovo ne koristim dovoljno, i on to može da proda nekom drugom. Stvar profita. Postoji ovaj takozvano uskraćivanje ili DNLs, ne znam, sad, to ne možemo tačno prevesti. E, to je ono da kaže gde vi ima, evo već, ovdje ću vam da objasniti, ovo je trgovina spektrom. Znači, kada se spektralnim korisnicima implicitno dozvoljava, samo implicitno, da koriste spektar, ali da ne prave interferenciju primarnom korisniku. Ako je naprave, onda primarni korisnik mu zabranjuje, da tako kažem, da je korisnik. Ovo ne kažem da ima u praksi, ali je teorijski prosto moguće. Šta je ono što je praktično
interesantan pristup. To je ovaj underlay i ima overlay. To, ovdje smo ga vidjeli. Znači, ovaj overlay, oportunistički pristup spektru i underlay ili ultra wide band, to je ono što je praktično, da kažem, se koristi i što je praktično interesantno. Šta znači underlay? Sekundarnim korisnicima se dozvoljava, ne od strane primarne, nego od strane regulatornih tela, da koriste spektar, ali da ne smeju da naprave interferenciju primarnom korisniku. On nije potrebno da detektuje spektralne rupe ili prostor gde nema spektra, već on mora da emituje signal jako niske spektralne gustine snage. Znači, da ne pravi interferenciju koja bi mogla da ugrozi primarnog korisnika. To se u praksi koristi obično na malim rastojanjima, da tako kažem, u senzorskim mrežama, u personalnim mrežama. To je ultra wide band prenos koji je široko pojasan, znači on je u ogromnom opsegu, ali jako nizak. Dobar, jako nizak. Biće neka slika posle. Znači, i tu vi možete ostvariti velike brzine prenosa, a da ne pravite interferenciju primarno korisniku. Znači, ovde se, da kažem, interferencija, ona je jako mala, dok u overlay vi morate da detektujete spektralnu rupu i tek onda oportunistički da koristite taj dio spektra, i nikada ne smijete napraviti interferenciju primarnu. Znači, vi je morate izbjegavati. U underlay vi je morate kontrolisati. Ovdje je morate izbjegavati potpuno. Tamo je ona kontrolisana, u ultrawide band. A u overlay ona se izbjegava. Evo kakva je realna situacija u spektru. Evo primarni signala, oni se lepo uoče. Ovo je ovdje time division multiple access, na primjer, vidite, u vremenskim slotovima se vrši prenos. Pogledajte koliko je spektralni rupa, i to, kad kognitivni učesnik detektuje, on može lepo tu da izvrši prenos. Znači, to je jedna od realnih situacija. Šta je ovde jako važno? Ovo je jedna od tehnika prenosa, takozvani OFDM, koja je adaptivna. Ona ima onako ove kao podnosioce jedna do drugog. Ali ako su ovako spektralne rupe, ovo je sivi primarni korisnik. On može njih rasporediti ovako da ih razbaca u ove spektralne rupe. U sljedećem trenutku je skroz druga situacija i on stalno adaptira svoj talasni oblik, svoju tehniku modulacije, znači na situaciju u radiospektru. To je jedna od obećavajućih tehnika na kojoj se puno radi. I ja sam isto prošle godine nešto o njoj pričao, sada neću da pričam. I sad ću vam govoriti o ovoj adaptaciji tehnike prenosa. Kakve se mogu da budu. Naprimjer, vi možete da adaptirate se po nivou. Ako je veća šira spektralna rupa, vi možete to menjati i po snazi. To je jedna vrsta adaptacije u tehnici kao prenosa. Druga vrsta adaptacije. Vi imate slobodan prostor, ovde, ovde, i vi ćete napraviti talasni oblik kojim ćete prenos koji će upanuti u te, da kažem, prazne prostore. Ovo smo, na primjer, ovo ste sada videli, praktično ovaj OFDM radi ovu tehnologiju. I nešto što je najatraktivnije, a što možda još nije zaživjelo, a to je, kad vi imate dozvoljeni, da kažem, neki prag koji sme da se prima po nivou signala. Ovo zauzeo primarni korisnik. Znači, vi smete da se popunite do praga. Kako to uradite? Kao da imate jednu posudu koja je u nivou praga, ovo što fali do vrha posude, to je ono što bi zauzeo, što zauzima taj primarni korisnik. Znači, vaše je ovo. I vi ovakvom jednom tehnikom prenosa, kad bi mogli takav talasni oblik da izgenerišete,
ovo bi bilo maksimalno korišćenje, jako je složeno da kada praktično ga realizovati. Ok, šta je problem u underlayer? Znači, ovo su poređenje. Znači, praktično u underlayeru vi morate da kontrolišete interferenciju, da ne pređe neki nivo. U overlayu vi morate da potpuno izbjegnete interferenciju. Znači, nikada da ne generišete na onom kanalu gde radi primarni korisnik. Evo, još jednom, gornje je, znači, oportunističko korisnje spektra i overlay, vi upadate u spektralne rupe. Kada se pojavi primarni vid, mora da bežite i eventualno ovu poslednju spektralnu rupu da koristite adaptivno, evo i po snazi i po širini, što sam ono malo prije rekao. Znači, ovo je malo uži, ali je na primjer više. Ovo je što se tiče ove, znači, što se tiče underlaya ili ultrawide bez, vi smete do ovog nivoa da generišete, da kažem, neki signal, čija je spektralna gustina snage tako mala, ispod ove dozvoljene maske, i to se smatra da ovom primarnom korisniku ne prave interferenciju. Vi, znači, kontrolišete interferenciju. Ali to je interferencija na mestu primarnog korisnika. Kako ćete vi znati da li ste prešli? Vi bi na neki način ovde morali imati povratni kanal od onoga primarnog korisnika da vam kaže pazi, prešao si, da tako kažem. To je ono što da praktično je danas jako aktuelno. Znači, koji su problemi? Detekcija spektralnih lupa ili praznih prostora je najveći problem. On je mnogo otežan zbog takozvanog problema skrivenog terminala. Sad ćemo objasniti šta je to skriveni terminal. Vi morate imati jako brzu detekciju tih praznih prostora. Da u realnom vremenu to sve radi. A ovo sam vam već rekao šta je problem u underlayeru. Znači, praktično vi morate znati kolika je interferencija na mestu primarnog korisnika i to možete eventualno, na primer, ajde kažem, da dobijete kao povratnu informaciju. Ovo je problem skrivenog korisnika. Naprimer, televizijski signal. Ovo je kognitivni učesnik, on je zaklonjen ovom zgradom i on njega ne osjeća. Senzik nema. On ako emituje, on će napraviti ovdje interferenciju. Vidit ćemo kako se taj problem rešava. To je jedan, da kažem, od problema, da kažem, u ovom spektru senzika. To je problem skrivenog terminala. Evo ga, znači, na primjer, na ovim kanalima, 500 MHz emituje, ovo je oblast pokrivanja, kognitivni učesnik van oblasti pokrivanja, on ga ne osjeća, ali kad počne da emituje, on napravi interferenciju, da tako kažem, primarno korisniku. Ili, evo imate situaciju opet da je on van opsega, van dometa. On ga ne osjeća. Ako on bude emitovo, na primjer, želi svom kognitivnom učesniku, on će ovome ovde napraviti interferenciju. I to je interferencija. Ako, kad će napraviti interferenciju? Ako je ovo njegov talasni oblik koji vrši prenos, a ovo talasni oblik primarnog korisnika, vidite, ovi će neki pokoriti ovde napraviti interferenciju. Šta možemo da uradimo? Ako on eventualno ima nekoga ovde, kojim je u kooperaciji, da tako kažem, koji je u dometu, onda on može dobiti informaciju, znači to je kooperativni spektru senzing, i onda adaptirati svoj talasni oblik na ovaj, a to je upadanje u ove dve spektralne rupe i neće napraviti interferenciju. Znači, izlaz je kooperativno spektru senzing. Evo kako adaptiramo talasni oblik. Ako je ovo kognitivni učesnik, on će upadnuti ovde, evo vidite, i neće napraviti interferenciju. Ovo je realno moguće, to se radi. Znači, spektru senzing, kao jedna od najsloženijih funkcija u kognitivnom radiju, na kome se zasniva potpuno da će ovaj zaživjeti u punom smislu reči, u praksi, to je detekcija nekorišćenog dela spektra, takozvani spektralni rupa, i da kažem, korišćenje tih spektralnih rupa od strane kognitivnih učesnika u komunikacijama. Postoje takozvani crni kanali, to su kanali na kojima uvijek prisutan signal. Postoje
kanali takozvani sivi, u kojima je prisutan signal, ali manjeg nivoa, i postoje takozvani beli kanali, tu je, to su kanali za kojima nema signala. Jedan od velikih projekata gde su se rešavali ovi problemi spektru senzinga je u takozvani projekt Next Generation Communications, iz gde je u okviru jednog velikog TARPA programa, i to možete negde naći, da kažem, na sajtu, i to je, da kažem, su projekti koji i kasniji projekti se nastavljaju i rešavaju ovaj problem. Što se tiče spektru senzinga, rekao sam, najvažniji je problem detekcija predajnika, to je detekcija da li primarni korisnik emituje signal ili ne. To imate tri tehnike kojima to radite, takozvana tehnika prilagođenog filtriranja, tehnika detekcije, energetske detekcije i ciklostacionarna detekcija, odnosno detekcija ciklostacionarnih obeležja. O već o kooperativnoj detekciji sam vam govorio, jer znači više kognitivnih učesnika učestvuju u detekciji, da kažem, predajnika primarnog učesnika, i onda oni u kooperaciji donose najbolje odluke. Ima detekcija na bazi interferencije, koja je suštinski jako bliska detekciji predajnika, samo što se signal predajnika ne tretira više kao signal nego kao interferencija. Tako da neću o njoj ništa posebno reći. Ovo su te tehnologije i o svakoj pomalu. Već sam rekao šta znači, lokalni spektrum senzinga je samo jedan kognitivni radio, učestvuje u detekciji predajnika. I on, vidjeli ste na primjeru problemu skrivenog terminala, će napraviti greške i napraviti interferenciju. Dok, na primjer, u kooperativnom spektru senzingu više, da kažem, kognitivnih učesnika učestvuje u detekciji predajnika, dostavljaju informacije, na primjer, fuzionom centru, i fuzioni centar onda donosi optimalne odluke. Ovo je taj problem, da kažem, skrivenog terminala, znači, na drugi način objašnjen, znači, gde imate da vam dopire signal primarnog učesnika do onoga koji je sekundarni, i vi, ako bi emitovali signal od strane sekundarnog korisnika, vi bi napravili interferenciju. Međutim, ako bi imali tu neku kooperaciju, vi bi to mogli izbjeći. Evo kooperacije gde imate više sekundarnih učesnika, i onda oni dostavljaju informaciju nekom fuzionom centru, odnosno centralnom detektoru, i on donosi, da kažem, optimalne odluke za sve njih, da tako kažem, gde da koriste, u kom spektralnom opsegu, koju tehniku prenosa, i tako dalje, i tako dalje. Ovo su tipovi detekcije, energetska detekcija, ona je jako jednostavna za implementaciju. Šta je njen problem? Ovaj prag detekcije. Ako nivo šuma i nemate informaciju o nivou šuma, vi donosite pogrešnu, da kažem, odluku o pragu detekcije i imate lošu detekciju. Treba mu i nešto veće vreme zbog ovog usrednjavanja da bi donio pravi ugovor. Jedina njegova velika je prednost u jednostavnosti. Sljedeći metod detekcije je takozvano prilagođeno filtriranje. To je optimalna detekcija. Šta je ovde problem? Problem je što onaj na prijemu, kognitivni učesnik, mora tačno znati koji signal treba da detektuje. I on jedino, znači ovo je dolazeći signal, on mora lokalno da generiše taj isti signal kod sebe. Znači on može da detektuje samo signale na koje, za neki konačan broj signala koje on pozna. I ovo dvoje mora biti sinhronizovano. Znači, koherentna je detekcija. Znači, on je jako složen, ali jeste optimalan. I on u praktičnim, da kažem, implementacijama bi mogao biti samo za neki konačan broj signala koji se nalaze, da tako kažem, u tom prostoru i u tim, da kažem, kognitivnim primarnim mrežama. Što se tiče prilagođenog ciklostacionarne detekcije, ona je jako dobra iz razloga što ona sve detekcije ima i klasifikacionu osobu. Ona zna i koja vrsta signala. Sve tehnike prenosa imaju ta neka svoja ciklostacionarna obeležja koja su karakteristična za njih. Šta je ovde problem? Problem je što vi morate znati na kojim tim takozvanim cikličnim frekvencijama vam se ispoljavaju ta obeležja.
To su ovo ovde alfa, to su razlika između frekvencije između komponente ove i ove. I ona je ona je karakteristična za svaki tip modulacije. Šta je još ovde problem? Problem je što imate takođe usrednjavanje koje dugo traje. I vi ne možete imati brz sensing u ovoj, da kažem, tehnici prenosa. A šta je još dobro? Što je ona skoro neosvetljiva na šum. Praktično šum nema ciklostacionalna obeležja i za ne može man šum pokvariti karakteristike detekcije. Puno se sada radi na ovim metodama. Jer se smatra da tu složenost u računanju ovog ovde dela, to ovde što sam opisao, brzi obrada signala može da reši taj problem. I tu trenutno ima jako puno istraživanja na tu temu. Puno istraživačkih sada projekata se bavi takozvanim stacionarnim signaturama koje se namerno ubacuju u signale da bi se ova ciklostacionarna detekcija postala praktično primenjiva. Ali o tom potom. Što se tiče standardizacije, ja samo ovde neću ulaziti u detalje, znači postoji, da kažem, vidite da ništa nije završeno i kognitivne funkcije koje se već ugrađuju u različite standarde. Ovde imate neku, da kažem, neku kognitivnost na manjem nivou, gde praktično samo imate dinamičko biranje frekvencije, a ovo su standardi gde imate koegzistenciju različitih, da tako kažem, sistema, kažem, kao što je ovaj, na primjer, wireless RAN, znači regionalna RAN network. Znači, to je praktično prvi eksplicitni kognitivni radio standard, on je namenjen za širokopojasni pristup u ruralnim sredinama i u nekim udaljenim područjima i on u stvari koriste one TV kanale koji trenutno se ne koriste u tim slabo naseljenim oblastima i ovako je jedna kažem konfiguracija ove mreže. Ovo je nešto gde se vidi kako se ide od Wi-Fi-a do kognitivnog radija. Evo na primjer samo neke karakteristike. Pogledajte, kaže, kod Wi-Fi istovremeni spektru senzivni prenos nije mogući. A vi morate da imate toliko kognitivnog radija. Vi stalno morate da opažate spektar i da vršite prenos. Znači, prosto, da tako kažem, ta potpuna kognitivnost ili sve funkcije kognitivnosti nije lako postići. Samo nešto malo sad u projektu. Postoji puno međunarodnih projekata, trenutno je aktuelno FP7 projekti, znači koji se u ovoj godini, kao prilike, taj prvi njihov ciklus završava, 50,5 milijardi evra evropska zajednica je odvojila za te projekte. Samo u oblasti informacionih i komunikacionih tehnologija imate 9 milijardi eura. Naša zemlja je pridruženi član, to jest ona ima potpuni pristup ovih projekta. Znači, mi možemo da konkurišemo i konkurišemo. Važno je da imate dobru ideju, da nađete partnere i saradnike koji imaju znanje, imaju tehnologiju za neku realizaciju i, da kažem, nekog koordinatora koji će sa svim tim da upravlja, vi možete da konkurišete, nezavisne agencije Evropske unije vam odobravaju te projekte. Evo, pogledajte samo, ovo nije sve što se tiče kognitivnog radija, ali samo što se odnosi na kognitivni radio eksplicitno i na spektralnu efikasnost, pogledajte koliko je ovde projekata. Masa projekata i tu su one ogromne milijarde koji se ulažu, znači dinamičko pristup spektru, ultra wide band, kognitivni bežični sistemi i tako dalje, multi band kognitivni radio i tako dalje. Sandora, čuveni jedan projekat, mi imamo jedan domaći projekat gde su saradnici sa ovog fakulteta uključeni, preko elektrotehničkog fakulteta, nešto ću vam o tom reći. On je neku ideju iz ove Sendore kupio i taj naš domaći projekat se zove Nagradne tehnike efikasnog korišćenja spektra u bežičnim sistemima, gde smo mi kao novu ideju
lansirali takozvani združeni prostorno-vremenski spektrosenzor. Ovde je i prostorno. Znači, u okviru kognitivnih funkcija mi sad određujemo i lokaciju primarnog predanja. Mi smo je bazirali na ovom projektu Sendora, znači, koji praktično ima posebnu senzorsku mrežu koja se samo bavi ovim kognitivnim funkcijama, spektrum senzingom. I ona informiše kognitivne učesnike šta da koriste, kako da koriste itd. Znači, ne obrađivamo kognitivne funkcije u kognitivni radio, nego posebna mreža ima zadatak da se bavi ovim kognitivnim funkcijama. Znači, i trebamo da odredimo ovo crvene su lokacije primarnih korisnika i da kažem ova ovde centar, da kažem i obaveštavo kasnije sve kognitivne učesnike gde se nalaze ovi primarni učesnici. Literatura... I pitanje. Sad ću vam na kraju pre pitanja, da kažem, pustim vam video klip gde su rezultati ovog našeg, da kažem, samo jedan dio malih rezultata ovog projekta kao udruženi vremensko-prostorni spektrum senzingom. Ja ću pokušati da na brzinu vam, pošto taj video klip je kratak, da vam da objasnim. Ovo su senzori, ovo su primarni korisnici i pogledajte, ide u spektru, vi kako idete, ovo pogledajte, ovo je pozicija. Ovdje imate dva, na primjer, učesnika. Pogledajte ovdje, ja ću vam, znači, ovdje se nalazio jedan signal, na samom početku su čak bila dva signala. Što je ovo? Sam bio fan da obriše. I ne ima. Sad ćete vidjeti na samom početku da imate dva signala. Znači, eto, tamo imate dva signala, prekute vam vremenu, trenutno prije, i posle imate progresivno. Sad čalo ste. Ajde, ja sam inače kasnite, ja sam malo uvijel da ovo završimo. Imali neke pitanje? Prvo me interesuje, jel vas interesuje ovo? Jel vam interesantno? Znači, ovo je, na ovome danas radi najistaknutiji istraživački centri i istraživači u svijetu. Videli ste koliko se pare tu okreću. Rešenja se traže, najteža su u spektrum senzingu i generalno u ovoj svoj koordinaciji, znači u kognitivnom radiju. Znači, da bi se kompletirao onaj kognitivni ciklus i sve funkcije u njemu treba još puno da se radi. Ima već rešenja za razne stvari, za neke još uvek, da tako kažem, nema. Problem je veliki regulativa. Kako je predviđena situacija da su svi spektri popunjeni, da se koriste? Pa sve što je dobro je prodato. Ogromne se pare tu zarađuju. Ogromne pare zarade, vidjeli ste koliko je ono bilo. 20 milijardi dolara je plaćeno 700 svega megaherca u Americi na aukciji. Znači, oni koji, da kažem, hoće da zarade pare, znaju da je danas u komunikacijama su velike pare,
Znači, oni, sad taj dio spektra koji je sa gledišta komunikacija je, može se iskoristiti. Znači, ima neki delova spektra koji komunikacijono nisu dobri, znači, to je sve prodato. I sada, ono što je tu problem, što vi, to je prodato, ali kad vi na jednoj lokaciji, na primjer na ovom mjestu, i kad bi posmatrali koliko je zauzeo taj spektar, i još kad bi posmatrali vremensku osu, jako malo zauzeo. Jako malo, čak smo mi u urbanoj sredini. A da ne kažem u nekim, da kažem, malo se izmaknete u prigradske ili ruralne oblasti, jako se malo trenutno koristi. Ali, postoji taj zahtjev da primarno ono koji je to platio ne smete da ugrozite. Znači, nikakvom interferencijom i prosto jedina ideja, teoretski kad posmatrate, ona formula Shannonova je sve je u njoj. Ona kaže, nemaš ti prostora ili povećavaj broj kanala, znači da između predajnika i prijemnika, znači da istu informaciju prenosi po više kanala, znači moraš imati više antena i na predajniku i na prijemniku, možeš da povećaš snagu, ali gledaj, sa povećanjem snage, ne bukvalno u predajniku povećava snagu, zato što ćeš ti praviti interferenciju nekome, da kažem, van dometa. Nego, ima ova takozvana kooperativnost, gdje ako ste vi bliži predajnoj stranici, vi ćete primiti signal i konstatujete da on nije vama namijenjen, vi ga pojačavate i prosljeđujete dalje. To je ta kooperativnost. I postoje još spektar. Ja ne mogu, kanal je toliki koliki jeste, ali on se sad koristi pa se ne koristi, koristi pa ne koristi. To je neefikasno. Znači ja moram da kažem u onim trenucima, na nekoj lokaciji, kad se on ne koristi, daj neka neko koristi. Uzet ćemo još pare od nekoga. Znači, ove regulatorne agencije će uzeti pare od njih. Možda manje značajno nego od primarnih korisnika. I na taj način će se zaraditi i na taj način će se opet i potrebe, da tako kažem, za komunikacijama zadovoljiti. Svi hoće, da tako kažem, da iz toga biznisa izvuku neki novac. To je to. Znači, ovaj vertikalno dinamički pristup spektru je jako interesantan. Ovaj overlay koji je ultra-wide band, on već živi. Znači, šta to omogućuje? Te takozvane širokopojasne tehnike prenosa, spektru. Znači, koje, šta rade? One, znači, umjesto da je signal, na primjer, ovako, ima visok nivo, one, ovo je njegova, da kažem, snaga, oni tu snagu spuste jako nisko, ali na širok opseg. Površina ova ovdje i ova je ovdje ista. I ovo se nalazi ispod primarnih korisnika. Ono uopšte njima ne smeta. Znači, ono je ispod onog dozvoljenog nivoa, interferencije. I vi ovdje ogromne brzine prenosa možete da ostvarite. Ali, to je... Na kratkim, odlično se sada u praksi, na kratkim dometima, u senzorskim mrežama i tako dalje, znači ultra-wide band. Ovo je takozvani direktna sekvenca, znači spread spektrum sa direktnom sekvencom. Ovaj overlay, znači gdje oportunistički koristite spektar, tu je ključna detekcija praznih prostora u spektru. Ali to morate jako brzo da radite, jako, znači, osjetljivo kognitivnog prijemnika mora biti značajno veća nego primarno. Znači, jer on mora na vreme da osjeti da je primarni počinje da radi i da podigne na neki drugi slobodan prostor. Znači, tu se skuplja i statistika, to je ona inteligencija i znanje. Tu još ima jako puno prostora za istraživanje. Kako ja, da tako kažem, iz te karakterizacije kanala, iz prethodnih, da kažem, i detekcija, skupljam neko znanje za odluku unaprijed. Znači, mi možemo i predikciju da pravimo tih odluka, koji dio spektra, koju tehniku prenosa, tako da. I to se jako puno istražuje. Znači, rekao sam, trenutno je jako aktuelne ciklostacionarne metode detekcije, zato što one su na njih ne utiče šum. A vidjeli ste, globalni problem kod energetske detekcije je loša procjena nivoa šuma. I vi onaj prag loše prodijelite i vi možete da imate vrlo lošu procjenu kako je nešto signal,
i nešto ne znate da li je ovo signal ili je to neki šum ili interferencija. Znači, ako je to šum ili interferencija, ja mogu tu da radim. Važno je da to nije signal koristan, primarno koristan. E, te ciklostacionarne, znači one su neosetljive na šum, znači one su samo osetljive na prisustvo signala, ali šta one, moraju na neki način znati te takozvana ciklostacionarna obeležja svih signala. I onda to imaju u svojim bazama podataka, to se čuva, i vi praktično vršite pretraživanje po svim tim cikličnim obeležjima, da li neko se pojavljuje, znači i ako se pojavi, da vi pobegnete sa toga kanala. To je, da kažem, ono na čeme se puno radi. Ovo je problem skrivenog terminala, jeste, ali gde je on? Ja ga ne sve da ugrožim, moram znati gde je. E, to je ono što smo mi u našem projektu uvodili. Znači, i prostorno, znači i u vremenu, i po frekvenciji, i po prostoru mi detektujemo. Mi detektujemo primarno korisnika tačno gde je on, gde je njegova lokacija. I mi možemo onda da procenimo gde je njegov, da kažem, njegov zona pokrivanja. I meni je važno da ja u njegovoj zoni pokrivanja ne pravim interferenciju. Znači, ja onda mogu kontrolisati snagu kognitivnog učesnika, znači difuzionog centra, iz fuzionog centra ja kažem, ha, smeš ti toliko snago da ideš. I to je to. Znači, prosto, da tako kažem, ima puno još prostora tu za istraživanje i to se radi, puno je rešenja. Većina od ovoga, to sam ja rekao, već živi. Ne ova kognitivne sposobnosti u punom, da kažem, u svom značenju. Ili onaj uzmite horizontalni pristup spektru. To je jedna paradigma koja je veliki izazov. Ali tu je jako teško da tako napraviti potpunu deregulaciju u spektru. To jeste ideja. Pošto nikakve potpune demokratije nema. Tako i tu. Bilo bi idealno. Ali svi bi navali, to bi bila otimačina i onda bi počeli svi jedan drugo da smetri. To je ono, vlasti te kosku i svi skoče nego. Ajde, ima li još ako nema, ja vas neću zadržavati, ali sam tu na raspolaganju ako vas nešto iz ovoga interesuje. Ja sam pokušao ovo popularno, da. Znači nisam teo da komplikne stvari. Vi niste videli nego onu samo prvu formu na početku, rekao sam, ne formu. Kažete. Da li primarni korisnik zna ko čini preferenciju? Primarni korisnik u ovom oportunističkom principu ne mora uopšte biti svestan da postoji kognitivni učesnik. Ako mu neko smeta, šta će? Ne, ja kažem, ne sme da mu smeta u tom pristupu. Ima onaj pristup što kaže, onaj jedan jedini koji sam rekao u praksi, teorijski postoji, ali ne, kada on onda da izvršiti naredbu da on začuti. A to je, znači, nije regulatorno telo eksplicitno dozvolilo nikome da upada u taj spektar. Ali kaže, implicitno ti radi, ali ako pređeš ili ima kaznena politika, pa ćeš platiti kaznu, razumete? Kako ću onda znaš ko je to radi? Upa, prvo na kraju kreva to moraju da znaju regulatorna tela, što kod nas ne radi. Znači, njihova je zadatak da kontroliše spektar. Kontroliše spektar. Da neko neovlašćeno ne upada, da ne ide većom snagom nego što mu je dozvoljeno. Znači, mora biti potpuno nadgledan spektar. Znači, ja ne znam koliko naš ratar to radi, ali to se svugde radi. Znači, kontrola radio spektra postoji. Znači, pogotovo sada, kad je neprikosnoven primarni korisnik, kad je on to platio, ne sme neko da smeta. Znači, on tačno ima njegovu lokalizaciju i po frekvenciji i po mestu. Ja sam sećao da sam nekad radio u Vojno-tehničkom institutu, pa se odjedno pojavila neka smetnja. Pa nama prijave, ajde, lokalizujte. Mi smo imali tada tehniku, za razliku od ovih agencija koji nemaju tehniku da tačno lokaciju odredimo. I mi smo išli, nakon smo došli u jednu fabriku koja je pravila one crpčice za vađenje krvi, nemam pojma, pa su te mašine, neki čip, signal, nemam pojma, emitovale i pravile su nekom tamo primarno korisniku su i pravili interferenciju. To je zadatak, znači regulatorni tijela to potroši. Ok. Još? Ima, nema. Jesu me razumeli nešto? Sve. Ja, ne drago ako razumete. Važne su ideje.
dobra ideja, vidi se na kraju i za ove projekte, ko ima dobru ideju, evo onda još će malo se potrudi da nađe učesnike u tom projektu koji imaju malo znanja, malo tržičke sposobnosti, naravno uvijek su pare kod nas pogodnjeno. Znači, naše ministarstvo jako malo para odvaja za ove projekte, onda ovo što sam ja prikazao na videom klipu, to je naš tehnološki demonstrator. Znači, na kome mi pokušavamo da tu našu ideju i dokažemo. Znači, u praksi da ona funkcioniše. Mi ćemo napraviti jednu cerdušku mrežu koja će obavljati ove kognitivne funkcije i napravit ćemo jednu primarnu mrežu i tu našu ideju ćemo zaživjeti. Mnogo je složen procesing, kada ima i prostorno, i vremenska, i frekvencijska, kada je spektru senzibilnosti. Mi radimo tu za razliku, nisam ga spomenuo, neki music algoritam koji ima, on je dosta složen, ali ima mogućnost i da prostorno locira, znači izvore signala, odnosno predaje. Eto, to, ima li još pitanja? Ne. Ste vi sve srednjoškolci? Jesam. Evo na ovome projektu, on ima još, ne znam, godinu, dve, da traje. Dobro, samo u ovog našeg fakulteta nas je svega troje uključeno. Ja bih tako volio da dođu od mladi, pa da, jer taj će se projekt sigurno nastaviti, mi imamo tu dobri rezultate, znači i u sledećoj, on je sada prekodan od 22 godine, onda ima sledeća faza, znači to se stalno, da kažem, nastavlja i jeste ovde, onaj ko spoji računarske, da tako kažem, ove sposobnosti sa ovim iz komunikacija, to je u softverskom radiju, to je tu integrisano. To su najvrednija znanja. Znači u softverskom radiju i ko ima komunikacijona znanja i na bazi softvera uspijeva da implementira sve tehnike i prenosa, da tako kažem, i onda u skladu sa okruženjem, on se adaptira na tehniku prenosa, samo lobira novi, da tako kažem, softver i to sve funkcioniše. I to je u osnovi na kraju kognitivnog rada. Znači još malo one funkcije inteligencije koje treba da se ugrade i to je to. A ovdje se radi i veštačka inteligencija, mislim da ćete i danas imati neko predavanje iz toga. Ja sam mislio, bilo je planirano ovdje da vi ovu tehniku ultra-wide benda, znači kao jednu od tehnika u dinamičkom pristupu spektru, bilo je predavanje predviđeno, ali vidim da ga sad ne vidim da ga ima. Znači nešto se tu tako malo menja, ali okej, evo. Ja sam htio sve pomalo da vam kažem, pa onda bude interesovalo, znači imat će priliku da se to ima. Jel ima, nema, ja ću vas pustiti da ste mi slobodni, samo ne kažete. Možemo sad budi drugo predavanje. Okej, evo, završili smo i to je to. Kako se odnosi? Welcome to the